I dobrodošli u još jednu epizodu. Danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje i ovo je prva epizoda i idemo napravimo svet. Zvati se Survival. Samo Survival. Samo da uključimo još bonus 6 i to je to. Idemo. Dok ovo sada napravi ovaj svet. Igrat ćemo na 1.8 verziji i neću na 1.7.4. Bar ja neću. Ok. Hajde bre, više čekam 3 godine. I evo ga. Nadam se da mi neće lagovati. Ok. Evo vidite kakvi smo. Odmah nas je stvorilo, a ja igram pod mojim nikom, a ovako me stvorilo. Ovo mrzim, ali dobro, hajde, nema problema. Ok, dobili smo dobre stvari. I idemo. Samo da izađem i da uđem opet, pošto mi lagam. Ok. Sada je malo bolje, valjda. Ok, no vidim tamo krave, samo da uzmem kako da kažem, osečem ova drva, 2-3 drveta, izvinite. Evo ga, manje laga, ali i dalje laga, ali bar manje. Ok. Ok, to. Evo još ovo drvo i neću više. Ok. Idemo tamo da pobijemo one krave tamo što sam ih video. Je li ovo zec, ljudi moji? Jeste zec, ajmo da ga slikamo. Ajmo da ga slikamo, dođi zeko, evo malo prvo da slikamo. Ok, evo ga. Velikog ne slikavati, pa ako nađem nekog belog slikaću. Ja samo tamo beli zecići mali. Nisu, učinilo mi se. Ok, nema veze, u budućnosti hoću da nabavim zečeve i da ih čuvam kao moji ljubimci. Pošto puno volim zečeve i ne znam. Puno ih volim jednostavno. Eno, ako i bar ne nabavimo, imamo sliku od njega. Od onoga malog možemo da gledamo. Sad mi je ovo lagove bre, ova krava. Ok, samo da se malo stabilizuje. Ok, ajde umri više. Ok. I samo da... moram opet da izađem i da uđem, previše mi laga. Ok, evo nas opet. I eno ih tamo svinje. I moram da držim shift da se krećem, pošto mi tako neće lagovati. Ok, nema veze. Imam li bar nešto da jedem? Evo ga mali zec. Tebe sam već slikao, nećete više slikavati. Ovo samo sve brown ovi zečevi. Ali trebao sam da ubijem ove velikog zeca jer on daje... Evo ga, sad ću ga ubiti, ali previše je jak. Ne mogu ga ubiti baš tako brzo. Šta mi je ovako lago? Pogledajte ovo. Kako ono kao stao je u vazduhu i neće da se pomeri, valjda lag neki. Ajde, udari ga, ne mogu, previše je mali. Ok, dobili smo meso i kožu od njega. Ok, još ove svinje da pobijemo ovdje i idemo da tražimo mjesto za kuću. Bre. Više, bilo je vrijeme da umreš. Ok, meni malo laga, ali moram ovako da se izvučem nekako. Ok, ovo me su crne oči, je li ovo normalno ili mene neko zeza?
Okej, normalno je valjda. Idemo ovamo u ovu pustinju da vidimo da li ima neko selo, pa onaj čest u onoj kući je velikoj. Uče mi onaj, onaj, samo vičem onaj. Pukla mi je sekira, nema veze. Imam krampa, lakše ću krampom biti nekoga. Evo ga beli zec, evo ga beli zec. Sam slikat ćemo velikog, oni imaju lepe crvene oči i idemo. Ok, slikao sam ga i idemo ovamo u pustinju da tražimo selo. Ok, ovdje je lava. Moram nešto da jedem. Ok, ovamo ćemo ići. Ok, ovdje nema sela, ovo je neka mala pustinjica. Idemo da pobijemo još krava i idemo, možda ću i ovdje napraviti kuću, ne znam, znam kakva će kuća da mi bude otprilike, planirao sam nešto pre ovoga i samo da pobijem ove krave i da nabavim peska, pošto će ovako krov da bude od stakla, to sam pravio na preživljavanju mom, nisam to snimao. Ova se krava vrti u krug, ne znam šta je, eno je tamo pobegla. Ne, to nije ova krava. Ok, ne mogu ja ovako da igram. Bar mi smeta mi previše. Samo, izvinite, po treći put ovo radim, ali moram jednostavno. Što me gledaš, bre? Ku, bre. Tako. I tebe još jednom da ubijem, eto ti. Ljudi moji, samo da vidimo lokaciju za kuću. Ok, da li će to biti ovdje, ne znam. Samo malo peska da skupim i idemo to da napravimo. Jednom stek peska, ja mislim. Ajde, stek i ću skupiti. Nismo našli ovce, pa moram da se zakupam prvu noć. Ok, nema veze. Iskupamo ovaj pesak i idemo tamo da vidimo gdje će kuća da nam bude. Kakav lag. Stvarno ovo je bio lag godine. Ok, ne znam gdje će kuća da mi bude. Imam 40 ovih peska, 40 peska, da. Još ću skupiti jedno stek. I tamo će nam kuća negdje biti. Tamo kao onima nekima. Ok, sam vidim što imamo hrane, dobro. Ima još koliko imam pes. Ok, 61, mislim da mi neće biti više. Eno ga selo i eno je ona kuća gdje ima čest. To, ljudi moji, i bravo za nas. Polako, moram samo da jedem. Ako neko nije znao, kuća, ako nađete selo, ako ima na krovu ove kao blokove od kamena, ove polublokove, u tu kuću idete i ovamo uđete, ima ovdje čest. Molimo Boga da je nešto lepo. Idemo.
Okej, nije ništa loše. Dobro, moglo i bolje, ali nema veze. Evo Iron Pickaxe. Okej, uzet ćemo ovaj chest. Okej. I idemo. Okej, uzet ćemo i ovo, ne mogu da pravim tamo. Okej. Samo da ima... pa ne znam. Ajde, u sljedećoj epizodi ćemo tražiti kuću, a za početak ćemo biti u ovom selu. I ovdje ćemo imati hrane. Ovdje ćemo imati hrane. I evo to. Neka nam nekako bude. Evo craft table. Ok, samo da poređam ovo po kući. I da srušim ovo po nešto. Ok, sve ću ovo srušiti. Ok. Samo... ovo mi treba. Tu. Ovako, chestovi će nam biti ovdje, to jest veliki chest. I dobit ćemo knjige od ovoga, pa ćemo to raditi. I napravit ću, nema metala. Htio sam da napravim ova metalna vrata da ne bi ovi seljaci ulazili u ovu kuću. Ok, to ću raditi u narednoj epizodi, ako ne to, bar ću tražiti neku novu lokaciju za kuću. Samo da poređem ovo u chest, nešto što mi ne treba. Ne. Ok, to je bilo to za ovu epizodu. Ok, to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!